Veštačka inteligencija ne čini nikog pametnijim, ali može da pomogne onome ko želi da uči. Pa kako da razgraničimo prednosti i mane upotrebe veštačke inteligencije, da iskoristimo najbolje što nam se od toga nudi i sad konkretno baš u obrazovanju. O tome razgovaram sa profesorkom srpskog jezika u Francuskoj školi u Beogradu, Olivera Potić je gošća Novog dana i hvala vam na tome, dobrodošli. Bolje vas našla. Svako ko ima posla s tinejdžerima u kući će vam postaviti ovo pitanje, ali vaša deca, vaši đaci koriste veštačku inteligenciju kada pišu eseje, domaće zadatke, čitaju lektiru? Odlično pitanje, naravno da koriste, ali pošto ja lično, oni znaju da sam ja jako otvorena prema korišćenju veštačke inteligencije na pravi način, mislim da čak to ni ne kriju. Kada pišu eseje, uglavnom ne, zato što kod mene eseje pišu na samom času, ne znaju napred ništa, telefoni nisu pored njih, tako da uglavnom ne. Ali dešavalo se recimo da mi dečak napiše sastav koji je potpuno prepisao sa ChatGPT-a i ja mu dam 0, pošto je to u ovoj školi moguće. On se ne buni. On samo kaže, mogu ponovo da pišem? Ja kažem, možeš. Jer smo se mi odmah razumeli bez reči. On je shvatio da sam ja prepoznala. Ali postoji kod vas u školi neka tolerancija da može do određenog postotka da bude? Ne postoji pravno formalno, ali škola neguje, recimo vodim sekciju u školi koja se bavi veštačkom inteligencijom. Odziv je mali jer deca misle su najpametniji, tinejdžeri i da oni bolje znaju. Ali dolaze mlađa deca i uče na koji način treba koristiti da gde je granica zapravo? Gde je granica između prepisivanja i stvarnog korišćenja na pravi etički način? Pa to je ono što hoćemo sada da pokušamo da objasnimo. Zato što strah je prva reakcija na nešto što je novo. I Yuval Noah Harari kaže ne treba se plašiti, ne treba biti u panici, ali treba biti na oprezu. Niko ne zna, to je doduše pre nekoliko godina u knjizi rekao, niko ne zna šta nam donosi, zato treba da mi znamo i budemo spremni. Dakle, šta je vaš stav? Šta je ono na čemu treba da zahvalimo veštačkoj inteligenciji, a kada je da... Pazite, ja mislim da je to... Mislim, svi znamo i svesni smo da je to revolucija najbrža ikad moguća. Tehnologija se razvija. Znači, danas, posle ovog razgovora, ako ja nešto izgovorim, moguće da će već biti zastarelo za sat vremena. Neverovatna je brzina. I znači, mi moramo sad da hvatamo taj korak. To je prva i osnovna stvar. Na koji način da koristimo? Pre svega, ono što je, da kažem, loš deo, to je da deca uglavnom koriste copy-paste i to je sad završena priča. Nisu usvojili nikakvo znanje, nisu kritički promislili da li je to ispravno što su oni napisali. I to je ono na čemu mi treba da radimo. Znači da ih naučimo da budu sumnjičavi, jer u suštini šta je to kritičko mišljenje? Mislim, mi stalno govorimo, kritičko mišljenje, kritičko promišljanje, ali suština kritičkog promišljanja je da se zapitamo, da ne uzimamo sve zdravo za gotovo, nego da pokušamo da određenim metodama koje veštačka inteligencija apsolutno omogućava, da dođemo do nekog zaključka sami. Zašto to nije dobro, što smo tu imali priliku da vidimo, šta treba da priupitamo, da tražimo dokaze, da tražimo izvore, da recimo đacima možda... Ali da vas pitam, kad se zada zadatak nekoj od platformi, ona vam uvek ponudi i referentne izvore. Ne uvek. Ne uvek, ali da, većinom. Recimo, da li je to dobar put da je se zada zadatak, ona ponudi link ka relevantnom sajtu, izvoru, knjizi ili čemu god, pa se tu onda širi znak. Tako je, to je jedan od odličnih puteva. I ono što ja recimo učenicima uvek govorim, tražite izvor. Ako vam ne da, automatski tražite izvor. Niti izvori nisu uvek merodavni. Tako da i tu treba kritički postupati. Ako je to neki stručni sajt, naravno da je izvor merodavan. Međutim, vi imate to se zove bias zvanično, takozvana pristrasnost. Dakle, i izvori koje navodi veštačka inteligencija često budu oni kojih je najviše na internetu. Znači, ne mora biti objektivan. I tu opet mora da nastupi neko naše kritičko razmišljanje da li je to baš prava stvar. Daj mi još neki izvor. Znači, na razne načine mi možemo da postignemo svoj cilj. Tako što ćemo uvek, da kažem, provokativno postaviti to pitanje. Govorim naravno o tim velikim jezičkim alatima koji su najrasprostranjeniji, to je ChatGPT, Gemini i Claude. Njih najviše koristimo. Ali postoje alati koji rade sa vašim materijalom. To je, recimo, taj alat Notebook LM koji najviše sada koriste profesori. Ja preporučujem i učenicima, jer on radi sa materijalom koji mu vi date.
I on nema greške, osim ako vaš materijal nema grešku. U smislu materijala, po tim mislite šta? Recimo, date mu lekciju ili mu date neki svoj tekst. Ja konkretno radim na istoriji jezika preko tog alata, pošto je to jedna lekcija koja je dosadna malo đacima. I ubacim u taj notebook LM, on od toga može da napravi podcast. Naprimjer, što je jako zanimljivo za decu koje su u inkluziji, jer oni slabije čitaju, mogu da slušaju. Može da vam napravim prezentaciju, ali sve od vašeg materijala. Znači, od onoga što ste vi ispisali. Tako da je taj deo malo sigurniji, da kažem, i za njih. Da. I za njih je, recimo, lakši način da rade ovo što ste vi rekli, copy-paste. Kolika je tu opasnost, već ste rekli, ali u smislu, nama je naše najveće oružje koje imamo. Tako, nemamo ni kandže, nemamo ni oštre zube, imamo to. Dakle, kako da ne oglupimo koristeći veštačku inteligenciju, zato što istraživanje pokazuju da kognitivne sposobnosti padaju kod onih koji isključivo... Padaju. Upravo, možda ćemo vidjeti taj filmić koji su moji učenice napravili, upravo je to bila njihova ideja, da ukažu na to koliko, zavisno od toga kako mi koristimo veštačku inteligenciju, opadaju ili ne opadaju naše kognitivne sposobnosti. Ono što je najveći problem je što deca vrlo često pribegavaju toj, i uopšte ljudi, liniji lakšeg otpora. Da bi sam čas bio sadržajniji, recimo, potrebno je da deca budu aktivna. Da bi bili aktivni, oni moraju da istražuju. Moraju da oni dolaze do nekih zaključaka, a njih to najviše mrzi. I onda je zapravo naš put da ih teramo, što na samom času, a što preko projekata koje oni rade, da budu aktivni, a ne pasivni slušalci. Učionici, recimo, to je nešto najdosadnije. Pa da li ih baš treba insistirati na veštačkoj inteligenciji, jer to je nešto sa čime će oni rasti. Oni će sutra biti suočeni sa svim što ona donese, umjesto sklanjati ih kao što rade mnogi profesori koji se plaše. Plaše, tako je. Taj strah, to je jedno vekovno. Mislim, otkad je svet i veka postoji strah pred nepoznatim. I nužno je da se proedukuju nastavnici. Da budu svesni da to nije nikakva pošast koja će sad oduzeti svima nama poslove, koja će da nas pojede i bit će pametniji od nas i doći će vanzemaljci i poješće nas. To meni tako izgleda. Ali prvo treba oni da se edukuju. Drugo, decu treba forsirati da je koriste, jer uskoro neka zanimanja će nestati ukoliko vi ne znate da koristite veštačku inteligenciju. To je kao da ne znate danas kompjuter ili Word da koristite. Treba ih negovati, ali zato je potrebno da neko zna da im ukaže na koji način upravo da ne bi izgubili kognitivne funkcije. Evo sad ćemo vidjeti dve devojke iz vaše škole, Iris i Eva. Iris i Eva koje su napravile projekat Mislio sam da mislim i kao začin tom projektu napravili su kratak film. Ajde, baš da vidimo. Ja ne znam odakle da krenem ovoj domaći. Iris, ajde, lako je. Ne, još samo da pitam ChatGPT. Ali nisi ni probala. Pa zašto bi probala kad može on sve da mi uradi? Ja ne znam šta da jedem danas. Iris, možda stanjinu, jaja, što god. Ne znam, pitat ću ChatGPT. Da li je realno? Ne znam šta da naručim od hrane. ChatGPT, šta mogu da naručim za dostavu? Pa šta ti se jede? Ne znam, reći će mi on. Ja pisao mi onaj dečko. ChatGPT, šta da mu odgovorim? I ćao ne možeš sama da napišeš. Pa on može bolje da mi napiše. Čekaj, ne radi mi ovo. Pa razmisli malo. Ne znam. Kad se posljednji put razmislila sama? Ne znam. Čekaj da pitam ChatGPT. Iris. I onda je ona došla i rekla mi, jel ti mene uopšte slušaš? Da. Šta radiš sad? Ne znam šta da ti kažem, ovo pitam ChatGPT samo da vidim. Da li si realna? A gdje ideš sad? Nesposobna si, ne možeš sama ništa da govoriš više. Dakle, na kraju piše veštačka inteligencija
ne može da nas uništi, to možemo i sami. Tako je, sami koristeći novi način zapravo koji su one prikazali. Dakle, kao i svaki alat, bitno je kako koristite alat. Tako je. Sve zavisi od nas. Ja sam bila na mnogim edukacijama i jedno od predavanja koje mi je bilo jako interesantno, nažalost zaboravila sam kako se čovjek zove, a bavi se hibridnom nastavom na Oxfordu, naš čovjek. Između ostalog on kaže ko pravi veštačku inteligenciju? Čovek. Ko održava? Ko će napraviti? Na koji način će ona u budućnosti radi? Mi. Znači, zavisi kako je pitamo, kako koristimo, na koji način. Sve zavisi od nas. A mi smo skloni smo zaista, čovečanstvo je sklono liniji lakšeg otpora. Međutim, tu moramo malo da budemo čvršći. Da ne znamo i kad smo poslednji put mislili kako vaše učenice pokazuju. I da, ovo su realne scene iz života ne samo dece, već i roditelja. Danas, koliko je bitno da ovo o čemu vi pričate, da to razumeju vaše kolege u našem obrazovnom sistemu, da nastavnici znaju s čim se suočavaju, da roditelji znaju. Isto nisam ja izmislila tu rečenicu koju ću vam sada reći, ali neko je pitao da li vi dolazite na posao kolima, koliko imate auto, ili zašto ne dolazite kočijom sa konjima. I to je jedna odlična ilustracija. Pa zašto bismo prenebregli nešto što nam zaista olakšava život? Zašto sad da ustanem da prebacim kanal kad imam daljinski? To jeste olakšanje, ali nećemo zbog toga dozvoliti sebi da se sve pretvori u tuđi rad. Vi imate beskrajne mogućnosti. Dakle, veštačka inteligencija može sve što vi zamislite, ali prvo mi moramo da imamo ideju. Može da nam ilustruje, može da nam objasni. Đaku može da objasni kao da ima, može da kaže molim te objasni mi kao da imam 5 godina. I on će nam objasniti na taj način. Može da kaže objasni mi akademski, molim te objasni mi stručno, naučno. On će na taj način da mu objasni. Dakle, sve zavisi opet od te naše polazne tačke koliko mi imamo. Recimo šta, evo mogu da vam kažem zašta u školi može vrlo lepo da se koristi. Radite neku užasno dosadnu nastavnu jedinicu. I sad želite da dovedete decu i da se oni zainteresuju. Vi možete postaviti veštačkoj inteligenciji pitanje daj mi, molim te, 10 ideja za uvodni deo časa, radim tu i tu nastavnu jedinicu, ali neka to bude kroz igru, neka bude kroz kviz. Vi sad date ideje kako sve želite. On će vam dati 15 možda primjera. Od tih 15 možda će vam se svideti jedan, a možda ni jedan, ali će vam dati ideju kako vi to da realizujete na pravi način da to bude interesantno. Da, ili će vas postaći da razmislite o nečemu još bolje, kao neki mali brainstorming napraviti. Upravo to. I eto ideje nastavniku kako da razmrda đake na času. Tako je. I pa evo, ajde onda s tim i da završimo, zato što vi dolazite iz jednog francuskog obrazovnog sistema i sad ovde u ovom našem se čuju razni predlozi kako da on bude bolji. Pa tu se nudi skraćivanje časova zbog difuzne pažnje kod dece, upotreba mobilnih telefona, pa ima i toga uvođenja alata veštačke inteligencije u nastavu. Šta kažete? Šta mislim ja o tome? Pa ja bih prvo pošla od toga da je mene pre 2 godine škola poslala na edukaciju veštačkoj inteligenciji. To je Ministarstvo prosvete Francuske naložilo. Nisu naravno svi išli, ali određeni broj ljudi, pa smo mi to prenosili svojim kolegama. Dakle, oni su na vreme uočili da je veštačka inteligencija sadašnjost, ne budućnost. Naravno da je treba uvesti, ali sad, kada je naš sistem u pitanju, šta ja mislim da su manjkavosti? Prvo, skraćivanje časova neće povećati pažnju, zato što pažnja zavisi od nastavnika, ne zavisi od broja minuta. On će da sedi i da igra igricu 3 sata jer mu je ona zanimljiva, ali neće slušati čas, jer zamislite sad vi sedite ovako 6 sati i samo slušate nekog. Pa užasno je dosadno. Znači, treba da se aktivira nastava, da se potpuno promeni paradigma školskog sistema, mislim na svetskom nivou, da bi to imalo efekta. Što se tiče oduzimanja mobilnih telefona, to sam isto od nekog čula i bilo mi je jako interesantno. To je kao kad biste oduzeli knjige đacima jer prepisuju iz knjiga. Mislim, zašto? A kako da uvedete veštačku inteligenciju bez telefona? Mislim, daćete svakom tablet, pa ni mi nemamo, nismo tako bogata država da obezbedimo svakom detetu alat za veštačku inteligenciju. I ko će držati edukaciju? I to je pitanje svih pitanja. Pa li imamo koga? Pa pazite, ja recimo konkretno mogu da vam kažem moje edukatore, ako imam pravo da to pomenem. To su 2 osobe kod kojih sam bila na edukaciji 4 puta ukupno. To su Digitalni čas, Danijela Vranješ, asistent na Filološkom fakultetu. I to je veštački inteligentan Damir Kokeza, dizajner.
To su ljudi koje ja, recimo, kod kojih sam bila na edukaciji i jako su dobri. Postoji Boro, ChatGPT, isto profesor na Banjaluškom univerzitetu, koji takođe ima fantastične sadržaje. Ima mnogo besplatnih sadržaja na internetu. Znači, vi imate na Instagramu desetine sadržaja fantastičnih koji mogu da pomognu. Znači, ne mora sve da se plati. Mnogo vam hvala na ovim savjetima da se bolje osjećaju u školi i đaci, a i oni koji im predaju. No, možda je neko važan i slušao. Možda. Hvala vama najlepše na pozivu. Hvala vam puno. Vi ostanite uz nas u nastavku Svetske teme i Dušan Mlađenović u analizi.